Šta li mi se? Čedoviću, s mladim, šta? A ne može da bude. Ajmo vamo dalje, Zola, da možemo ovde na piksu. Gdje? Ajde ovde, bre, brate. Ma ne mogu pušiti, sad sam ispušio pola. Nećeš da pušiš, a? Ma neću. Ova ne smije da kaže, Dragana, kao... Znaš, oni govori da Paola, ko kaže da potvrdi pička, koji sam ja rekao? Da. Paola kaže da pogori Krišna, pošto mu ne kažeš to. Bole me kurac za njih. Šta i kažem? Vadam brez svoje. Nego ona napada mene, kao ti to govoriš. Koga me bude žao, bre, druže, koga zna, ljude koji boli kurac, druže, ovo su... Ma zaboli me kurac, zanim se sve tom, zaboli me kurac. Samo su skakali i trčali. Zaboli me kurac šta radi. Ne, zanima me. Što ne interesuje. Ti imaš rade. Ali jesu ti od poverenja? Jesu, ja mu dam. I šta te vrijeme? Ključ, ono, od ključa. Ja se čujem s ovim za piće. A gdje bi ti išao? A koje relacije bi vozio? Makedonija, Švajcarska, Austrija. Voziš, hoćeš. A ja znam... Znači, vozio, ne vozio. I kad s njom provodiš dan u Švajcarskoj, 150 €. Šta kažeš ti, brate? Ja mogu radim dalje, ali ja a znam što nije htjela da mi... Da me spati, da me ubaci da radim. Iskra. Dva dana, u stvari, nije dva sata. Nije to loše, ja ću ti kažem. Spojla je bila, ne? A čije auto voziš? I imaš sve plaćeno, klopa, sve. Pa što da ne? Nego sad ću vidjeti, kad izađem, da li će to da bude? Znaš kako, što rekla? Ne može zaradiš u djelac. To rekla, kazala, ja to, znaš, dok ne bude, ja na to ne računam. Pa nisu te rekao sa toga, 10 dana. Ma ne da probam, da ću se to da krenu. Ne, to samo treba da... Zbog si porazio ili generalno? Pa vidi, ništa, znaš kako Holanđani kažu, ne imaš, da, možeš da dobiješ. Pa da, ja kažem, ja ovo kažem, samo dela. Da, da, okej. Ja to priče i to, ok. Šta bilo? Ne volim ga koliko kao što sam ga voljela, ne želim da mu se vratim, nemam se više emocije. Jeste mi teško, ali neću nikada da se vratim. A ko traži da se vrati? Ko traži uopšte? A okej, meni je drago, ženo, ja sam najsrećniji da me ne voliš. A budale, žene, ljudi moji. Ja ne mogu da verim. Dobro, okej, druži. Ne želim da pričam. A ne želim da pričam. Ne želim da se miješam u vaš odnos, ljubavni, ne zanima me. Da, da komentarišem ono što za sebe osjećam. Ja sam htio da komentarišem nešto drugo. Ne želim da... Što si me pitao, jel me voliš? Što? Samo nisam ja tebe pitao ništa. Samo ti me da batali. Ne, evo, kunem se. U šta se kuneš? Batali me. U šta se kuneš? A kome da se ja kunem? Ovde si me pitao ispred vrata, jel me voliš? E, ajde, meni je dosta tebe. Evo, gledam to oči i kažem ti, ne volim te više. Okej, meni je drago, ženo. Samo se skloni od mene, bre. Pusti me, bre. Verujem ja tebi da ti mene ne voliš. Ja sam najsrećniji da me ne voliš, ženo. Ovo jeste ispao smrad, ali ti
Okay, ti si mi jebao ja majku za ceo život, okay, ti nikad ja ti se neću vratiti. Batali. Nikad ti se neću vratiti, jer si smeć. Kao čovjek. Ne interesuje me, bre, vaš ljubavni život. Ma volim ovo, ma ne ti želim si da me mešaju vaš ljubavni ti život. Ti tražiš Milanu Reš da komentarišeš. Sebe da komentarišeš. Ti tražiš sebe da praviš žrtvu ovdje od sebe, rasturio si brak veliki kao što sam ja. Blamova. Nemoj da mi se obraćaš u životu, nikad ti se neću vratiti. Kome da se vratiš, druže? Jo, zbog Bože, mene. Dragi, ko? Je moguće ovo, brate? Pa ne, nego on me navodi kao tako loš. Moguće ovo, druže? Nemoj da mi se obraćaš, pi pivo tu i čuti. Bem ti život. Zaječarsko. Ma šta se ja čudim, šta sam doživeo sve, ja se čudim nečemu. Pa nemoj da se čudiš uopšte. E, budi sretan što si se otarasio ludači i procveto. Ajde, budi miran jesam, tu, jakići pipi. Ja sam procveto, meni je ovako najdivnije. Meni je ovako banja. Makar bila najgora, a s tobom neću biti. Nikada. Ja jedno čekam da mi se... Aha, pa ti uživaš u ome, ja znam da ti uživaš u ome. Mm-hmm. Takav si čovjek. Ti kad si mogao svojoj ženi, koja je poštena i normalna, da prirediš ovaj cirkus što ne bi priredio meni. Ko si ti? Niko i ništa, nemoj mi se obraćaš u životu više. Ti si za mene mrtav čovjek, kraj. Družova, napada mene, kaže, ko si ti, šta si mi priredio? On me pitao ovdje ispred vrata, jel me voliš? Kunem ti se u sve na svetu da me pitao to. Pa nemoj da mi se obraća. Pa ne želim da mi se obraća. Neću da pričam s njim, ne zanima me čovjek. Uništio mi je, život mi je uništio. I ja njemu i on meni.